Evo te i starih dana, Ase. Ovo ograničeno izdanje knjige vredi svake pare koju sam platio za nju od svog petomesečnog džeparca. Ej, Ase, smiri se malo. Pokušavam da čitam. Ha? Pogledaj šta si učinio sa mojom novom knjigom. Potpuno je uništena. A sada je cela prekrivena pljuvačkom. Prestani, Gricko, to me golica. Ej, još je gore. Hej, Max, kladim se da je tvoj tata već stigao u London. Možda bi trebalo da ga nazovemo. Da, ali zar nije rekao da će stići tek za večeru? Upravo si, samo sam ja previše uzbuđena da otkrijem da li je to još jedan kamen ili ne. Znam, pa nadamo se da će bolje videti kada stigne u muzej, jer je na toj slici jako mali i u uglu. Ase, čekaj, vraćaj se ovamo. Šta je bilo, Rex? Ase, potpuno si uništio moju novu kolekcionarsku knjigu o dinosaurusima. Šta je uradio? Gazio je po njoj i izbrljao sve stranice. Pa u čemu je stvar? Možemo da ih prebrišemo. Nema potrebe, polizao ih je svojim balavim jezikom. Pa barem se potrudio. Jel neko gladan? Zira, vidim da je i tebe jedan pas pratio do kuće. Aha, a da, tako je. Ovih dana ulicama šeta baš puno nekih čudnih kučića. Uživajte u hrani, da donesem i neku hranu za pse? Možda za njih dvojicu, ali ne i za Asa. Puno. Svaki put, još jednom. Jedna koska, dve koske bacamo u krug. Reci gde je dinosaurus, hajde bugidru. Koliko god puta da to uradim, piše London. Pogledajte sami, evo, vidite. Šta sam vam rekao, kosti ne lažu. Možda bi trebalo da probaš neku naučniju metodu. Da, deda, zašto se zezaš sa kostima dinosaurusa? Hajde da ga ostavimo da se bavi proročanstvima, Lora. Misliš da je dobro? Zender kaže nešto kao da je pogubio ovčice, ali meni nije jasno šta to znači. Nisam ja pogubio ovčice, već dinosauruse, ali to više nije važno jer sada kosti mogu da ih pronađu. Da pređemo na posao, gospodine Brady. Slikao sam fosila i kada sam razvio slike u uglu sam primetio neki predmet. To je apsurdno. Evo nas u Londonu samo zbog neke tupave igre sa kostima koju doktor Z voli da igra. Smešno! A da budem iskrena, čudno mi je da vas dvojica verujete u to. Ali Ursula, ti si onako sve vreme u kupovini, a treba da nađemo dinosaurusa. O, znači ja sam kriva. Mislila sam da tražimo dizajniranu odeću. Dobro, to je razumljivo. Može svima da se desi. Au! Šta je bre sa vama? Zar ste zaboravili Kosmo? Družina Alfa uteruje strah u kosti drugima, a vi se plašite gomile kostiju. Da, Zendere, ovo je muzej. Znaš šta si mislio da ćeš naći Pa ovdje? izvinjavam se što ne volim kosture. Ima ih još, zato bolje navikni se. Šta je ovo? Mislim da sam ga našla. To je taj kamen, zar ne? Bravo, Ursula! Hajdemo odavde! Ne mislite valjda da ću da odem bez kupovine? Hvatajte ih! Obuda! Šta oni traže ovde? Zarazite ih se! Tu si, Zenderu, otarasi ih Možda će se! da mi eksplodira. Ne mogu da primam sam ovaj stres. Pogledajte, ovamo! Mislim da je to prodavnica krofni.
to ja uradio? Mrzim što moram da vam natrljam na nos, ali znala sam da će nas kostik doktora Zija odvesti pravo do dinosaurusa. Nikada nisi posumnjala u to. Pogledajte pravi živi sajčanija! Ajde, u akciju, taj dinosaurus se neće sam uhvatiti, zar ne? Ede, neću više da ponavljam, sve što sam kupila ide sa mnom. Što? Hvala. Pa ne možemo vidjeti sajčanija svakog dana kako trči po muzeju, zar ne, Brady? Žao mi je što ti je upropašćena knjiga, Rex. Rekao sam mu da se smiri i prestane da skače. Izgleda da mu je jako žao, pusti ga. Dino držač zuji. Hej, možda je pronađena još neka karta. Pitam se gde? U Londonu, Engleskoj. Ej, moj tata je upravo tamo. Čekaj, Max, idemo i mi. Čekaj malo, Ase. Hej! Evo je. Čekala sam vas. Spremni za transport? Idete u London. Ase, prestani da se izmotavaš. Idemo. O, drago mi je da ste tu, deco. Jesi li našao novu kartu dinosaurusa, tata? Našli smo više od toga. Sajčanija u prirodnoj veličini krije se u muzeju. Šališ se, sajčanija? Prestani, Ase, šta ti je? Pomoći ću vam kada budem vratio Asa. Nažalost, družina Alfa je već tu. Hajde da požurimo da je nađemo pre njih. Je li ona matora već tu? Imate li nekad onaj osjećaj da neko priča o vama? Idemo, Gricko. Tata, možda možeš da smisliš neki način da ga namamimo? Nije loša ideja. Što se nisam toga ranije setio? Sajčanije žive blizu vode. Koje još životinje žive blizu vode? A da, nilski konji. Ej, Brady, možeš li da mi nađeš neke fine nilske konje? Nilske konje? Ove kutije postaju teške, Zandere. Možeš li da mi pomogneš? Zar ne vidiš da sam zauzet traženjem dinosaurusa? Mislim da treba da se razdvojimo. Vas dvojica ostanite tu, a mi idemo gore. Ako ga nađete, borite se pomoću spina. Nema frke, Ed i Zeden su tu. Te god. Ovo je ogromno. Kako da ga nađemo? Jesi li čuo nešto, Gricko? Hajde! Ovo izgleda kao fino mesto za skrivanje. Wow, koliko dinosaurusa, Gricko! Ej, mislim da je to! Ili je i ovo lažnjak? Baš deluje realno. O, Gricko, nedostaje ti porodica. Razumem te, ali sada smo ja i tim, gde je tvoja porodica? I zajedno ćemo imati puno avantura. Šta kažeš? Da se vratimo da tražimo tog sajčaniju? Ej, jesi li video to? Zar to nisu oni dinosaurusi koje su derišta upotrebila protiv nas u pustinji? Da, sada za njim. Ajde. Otkud vi ovde? Zašto nas stalno pratite? To sam ja hteo vas da pitam. Ako ste došli da tražite sajčaniju, možete da zaboravite na njega. Ako mi verujete, sada imam veći problem za rešavanje od vas dvojice. O, sumnjam u to. Od nas ne postoji veći problem. Ne znam, Zendere, mislim da nisu hteli to da kažu. Ja kažem ono što mislim i mislim ono što kažem. Ispravka, ovo je stvarno veći problem. Sajčanija, gde si? Izađi, moj mali tenkiću dinosauruse. Šta imamo ovde? Ovaj nakit je božanstven. Nikad nisam vidjela ovako nešto lepo. Naravno, ako ne stoji na mom vratu ili visi na mojim ušima. Ase, čekaj, druže. Jesam li to opet čulo na derišta?
Ase! Stani, Ase, nisam ljud, samo hoću da pričam s tobom. Molim te, Ase. Ovo mesto je jako veliko. Imam utisak kao da idemo u krug. Ha? Ne ide to. O, izvini, nisam htela da vičem. Nemoj da se kriješ. Sada znam kako je Asu. Eno, devojčice, pozovi Spina! Stiže jedan Spinosaurus. Idemo, Spinosaurus! Idemo odavde, Paris. Vrata! Samo još da su otključena. Molim te, molim te, molim te. Sad! Dino, udar! Idemo u Parasaurolopusa! Zvuči kao da se negde odvija borba. Pitam se gde. Izgleda da je zarobljena, a, Zendere? Što znači da mi imamo nepravednu prednost, a baš tako volim da se igram. Max, gde si? Niko ne može da te čuje, u podrumu smo, zato nemoj džabe da se trudiš. Osim toga, bole me uši, zato se spremi da se boriš i izgubiš. O, više mi se sviđalo dranje. Nisam ja. Odakle dolazi ta buka? Čekaj, Gricko! Ej, kakav je to zvuk? Ase, šta? Jesi li dobro? A! Pazi! Zamalo, Ase! Upravo si mi spasao život, Ortak! Ona jeziva stara mumija! Jesi li ti to rekao stara? Jeziva možda jesam, ali stara nisam. No dobro, nema veze, bilo je zabavno dok je trajalo, ali sada imam mnogo važnije posla. Kao što je, na primjer, hvatanje tvog Kornotaurusa. Dino, udar! Karnotauruse, oduvaj! Stvarno si mislio da tvoj Karnotaurus može da pobedi mog velikog zlog T-Rexa? Ase, pazi! Opet se srećemo, T-Rexe. Šališ se! Moj Tiranosaurus ne želi vašu korpicu sa voćem. Žao mi je što moram da vam kažem, ali on je mesožder. Onda je dobro što sam poveo Sajčaniju, zar ne? Dobro će mu doći malo konjskog mesa. Molim te, stvarno misliš da možeš da prevariš mog tenka pomoću hrane nilskog konja? O da, ja sam ga već nazvala Tank jer je on moj. Gde smo ono stali? Zendere, šta čekaš? Upotrebi poteznu karticu! Važi. Upotrebi šok tala, Spino. Hajde! Drži se, Paris! Zira! Dobro, baš mi treba tvoja pomoć, Max. Zato smo tu. Gricko mi je pomogao da te naći. Dino, udar! Ajde,
to je sve. Tako je, Gricko! Hvala za bitku, bilo je ekstra. Ali nemaš zabavnu! Ej, Zira, jeste li Paris i ti dobro? Da, ali ovdje negdje se sigurno odvija još neka borba. U pravu si. Možda Rex ili moj tata, ajmo! Ciklon! Dobar potez. Ali, u ovakvim trenucima moram i sama da izvedem neke dobre trikove. Terry, vatra! O ne, Ase! Uspela sam! Ne baš! Imam ga! Bravo! Ti idi da tražiš Maksa i Ziru, a ja ću se pobrinuti za ovo. Ali nemaš dinosaurusa za borbu. Trebalo bi da poslušaš što terište. Stvarno nas ima više, zar ne? Šta? E, to je dobar tajming. Uživaj u svojoj užini, Sajčanija. Terry, pobrini se za njega! Ja ću uzeti tu karticu. Neće moći, kauboju! Neću nasesti 2 puta na isti trik. Zato možeš da uzmeš svoje lasto i otplešeš do kuće. Ursula, Spino je prebijen! Tata! Dok ste ti i Zender gubili borbu, Terry i ja smo zarobili tenka i uz to uzeli kamenu tabletu. Terry, otarasi se! Izgleda da Terry gubi energiju! Bolje da brzo upotrebiš poteznu karticu! Nemam drugu! Sve sam upotrebila na tog glupog Karnotaurusa. Izgleda da nemam drugog izbora osim da ga opozovem. O, nema veze, i onako mislim da Dr. Z hoće da se vratimo u bazu. Pa, čini mi se da je ovo pravi trenutak za to. Vidimo se! Ne mogu da verujem da su zarobili Sajčaniju! Ase, hvala ti. Ej, gde ćeš? Ne znam šta se dešava sa njim. Mislim da ja znam. Danas sam naučila nešto od Paris što možda objašnjava njihova osjećanja. Šta to? Oni hoće da nas usreće, pa kad si ga danas izgrdio, pokušao je da to ispravi, da se ne bi više ljutio na njega. A ja sam mu rekao da je samo napravio još gore. Oh, Ase. Baš mi je žao, ortak. Nije trebalo tako da vičem na tebe. Prijateljstvo je važnije od glupe knjige. Misliš da sada treba da se uputimo kući? Da, ali baš sam hteo tu Sajčaniju. Ja samo hoću da znam ko su oni ljudi i zašto skupljaju dinosauruse. Bravo, time! Bio je malo smireniji, pa sam ga malo modulirao pomoću alfa kontrolora da se agresivnije ponaša. Ne znam, meni i dalje deluje pitomo. Možda da ga ponovo podesiš? Ili da me sada isčupiš!